U okviru projekta USAID-a pod stručnim nadzorom organizacije Transparentno Srbije, lokalne samouprave treba da donesu antikorupcijske planove ili da, kao Vrnjačka Banja, revidiraju postojeće kako bi ih uskladile sa novim zakonskim propisima. Generalno gledano, skoro ni jedna opština u Srbiji nije ispunila na vreme svoje obaveze u pogledu donošenja lokalnog antikorupcijskog plana u skladu sa modelom agencije. Vrnjačka Banja je među prvima usvojila taj plan, međutim, postoje neke oblasti gde bi trebalo da se uskladi sa datim modelom i to je i razlog zašto smo danas tu. Inače, Vrnjačka Banja ima neke stvari po kojima je bolja u odnosu na druge opštine, kad je reč o antikorupciji, ima i posebno skupštinsko telo, jel da, što ne postoji u većini drugih gradova i opština, a trenutno upravo Transparentno Srbija radi jedno istraživanje u cijeloj Srbiji, indeks transparentnosti lokalne vlasti, a rezultati će biti na proleće dostupni, pa će to biti prilika i za poređenje sa svim drugim gradovima i opštinama uz preciznije podatke. Problem korupcije u Srbiji ima dve strane, preventivnu i represivnu. Prevencija pre svega podrazumeva sprovođenje zakonskih propisa, što u našoj zemlji ne funkcioniše kako bi trebalo, kažu u Transparentnosti Srbije, i kao primer navode nekoliko zakona, počev od zakona o finansiranju političkih aktivnosti. Recimo, zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, gde i danas imamo situaciju da mnoga rešenja, konačna rešenja poverenika za informacije nisu izvršena i mi smo se u mnogim situacijama nalazili baš pred takvim izazovima da smo tražili neke dokumenta, naročito od vlade i ministarstava, da ih nismo dobili. Drugi zakon koji je tu veoma važan je zakon o javnim nabavkama, koji postoji, primenjuje se u određene mere, međutim nije adekvatan nadzor nad njim i nema sankcija. Represivna strana problema korupcije odnosi se na kažnjavanje i tu je malo bolja situacija nego kod prevencije. Postoje evo sad od skoro i 4 posebna odeljenja zadužena za borbu protiv korupcije pri višim tužilaštvima, međutim još uvek nemamo neko bitno povećanje broja prijavljenih slučajeva korupcije i broja onih slučajeva koji su rešeni, a gde je reč o korupciji na visokom nivou. To je recimo jedna od stvari koju nam Evropska komisija zamera u svojim godišnjim izveštajima. Tako da ima veoma mnogo prostora za rad i na centralnom i na lokalnom nivou, pa eto, ostaje nada da će nešto biti urađeno. Odgovornost za borbu protiv korupcije je na državi i lokalnim samoupravama, kažu u Transparentnosti Srbije. Građani toj borbi mogu da doprinesu tako što neće davati mito ili što će prijaviti korupciju. Prvi način je da, kada se suoče sa takvim nekim problemom, da probaju ipak da stvar završe i na zakonit način. To može da uspe u mnogim situacijama. Dakle, ne mora se uvek i na prvu loptu ići na podmićivanje radi dobijanja usluge. A druga stvar koju mogu da urade jeste da probaju neki od mehanizama koji postoje u našim zakonima da prijave nezakonitu radnju. To može da se učini čak i anonimno. Mogu da postupaju kao uzbunjivači, jel da, na osnovu zakona koji je usvojen pre nekoliko godina. Srbija je 2013. donela nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije, ali od tada do danas nije mnogo postignuto, smatraju u organizaciji Transparentno Srbije i kao primer navode da je naša zemlja danas na 87. mestu u svetu po indeksu percepcije korupcije, odnosno na istom mestu na kojem je bila i 2012.